sve te poroke. Duvan, žene, ne smem da jurim. Ništa, jer bi onda izgubio moć. Izgubio bi moć. Tako da, to je najvažnija stvar. I onda je meni kristalno čist i onda ja imam te vizije. Ali ovako, kad bi te poroke, kocka, piće, žene, te gluposti, onda bi ja gubio moje moći i pao bi na nivo životinju. To je. I najbolje o tome, pošto sam ja pisao scenariju za Basic Instinct, najbolje o tome govori. Pisao sam tu i pisao sam za Animal Instinct pesmu isto reči. Pošto vi znate, poštovani gledatelji, da je Čarobnjak pisac. Jedini na svijetu ima 2 knjige. Niko nema 2 knjige o Čarobnjaku. Ima jedna velika koju sad pišem. Imaće 7246 strana, ali tu će samo biti tehnike za predviđanje budućnosti. Znači da ne bi sad, požurite ljudi još minuta, da ne bi sad te emisije i to trajale, znači moćete sami iz čarobne knjige da vidite budućnost. Ajmo, zovite i to je i posle emisije i sutra i ja vas pozdravljam na 0606030031. Ja vas pozdravljam i to je. Vidimo se i veliki pozdrav. Dobro je što ste gledali, dobro je što ste zvali, dosta je bilo poziva i to je. Sutra mi isto gledate, zovite posle emisije i to je. Tako da, uglavnom dobra emisija, mogli smo još više da pričamo malo o duhovima, ali šta da se radi, idem ja da to stavim.